Niz aktivnosti za najmlađe u vezi sa podizanjem svesti o važnosti zdravlja završene su u petak pokrajinskim kvizom Šta znaš o zdravlju. Ove aktivnosti imaju za cilj da deca zaista vrednuju zdravlje, a u planu su još neke aktivnosti koje su vezane za ovaj mesec. U aprilu mesecu mi polako počinjamo i sa našim takmičenjima u pružanju prve pomoći. To su takmičenja koje se dešavaju u školama, na nivou opština i gradova, koje ćemo završiti krajem maja meseca pokrajinskim takmičenjem u pružanju prve pomoći podmlatka i omladine. Znači zdravlje, briga o zdravlju i najmlađi su ono što se tradicionalno dešava u organizaciji Crvenog krsta. Međunarodni dan Crvenog krsta je 8. maja, a bit će obeležen do 15. maja. Ovo je, kako kaže Simka, međunarodni praznik koji obeležava 189 nacionalnih društava u svetu, 189 zemalja i nekoliko miliona volontera i aktivista u celom svetu. Značajna je to nedelja i značajan dan. On će proteći u znaku pitanja i rečenice Moja priča o Crvenom krstu. Hiljade volontera imaju svoju priču o Crvenom krstu, ali i hiljade korisnika humanitarne pomoći. Ljudi koji su iz raznih razloga ušli u Crveni krst tražeći neku pomoć i pokušavajući da reše neki svoj problem. Crveni krst kao svoj prvenstveni zadatak vidi smanjenje siromaštva. Kao najčešći problem navode veće potrebe od mogućnosti. Kažu da im najteže pada kada su kapaciteti nedovoljni i kada, iako vide problem, nisu u mogućnosti da ga reše i nekome pomoći.